Dobar dan i dobrodošli na moj kanal Deko Veca. Danas sam snimila pripremu ovog jednostavnog, a toliko omiljenog kolača. Ovaj recept je star preko 40 godina i zaista se pokazao kao najbolji. Ja sam koristila ovu šolju zapremine 200 ml kao meru. Ako želite više kolačića, možete koristiti veću šolju i sve sastojke meriti sa istom. Pa da krenemo. Meni je od ove mere ispalo tačno 50 srca ili 10 ovakvih cvetova. Kolačići su mekani i ostaće tako ukusni čitave nedelje. Uz kafu ili čaj sa domaćom marmeladom ili nekim kremićem podjednako su ukusni. Isprobajte recept i pišite mi vaše utiske. Ostavite mi like i podelite ovaj video prijateljima. Zapratite moj kanal potpuno besplatno i tako podržite moj rad. Ostanite zdravi i veseli, sve vas pozdravlja, vaša Deko Veca.